Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Došao sam da podnesem zahtjev za stalno nastanjenje. Odlično. Da li ste zakazali termin preko portala e-uprava ili ste došli direktno? Zakazao sam termin za danas u 12:15. Evo potvrde na telefonu. U redu, vidim vas u sistemu. Molim vas, dajte mi vaš pasoš, trenutnu ličnu kartu za stranca i popunjen obrazac zahteva. Izvolite. Obrazac sam popunio ćirilicom. Nadam se da je to u redu. Jeste, u redu je. Po kom osnovu podnosite zahtev? Po osnovu neprekidnog privremenog boravka duže od 3 godine. Ovde sam zaposlen. Dobro, da li ste pripremili ostalu dokumentaciju? Treba mi dokaz o posjedovanju sredstava za izdržavanje i dokaz o zdravstvenom osiguranju i dokaz o uplati takse. Da, imam sve. Izvolite. Dokumentacija je kompletna. Sedite ovdje da vas fotografišem i ovdje da date otiske prstiju. Dobro. Kada mogu da očekujem odluku? Trenutno su velike gužve. Pozvat ćemo vas kada rešimo vaš predmet.